Ćao, ja sam Filip, a vi gledate Imperiju TV. Nas zanima šta slušate ovih dana. Da li je to Vasko Žabata, Džala Buba ili možda nešto drugo? Saznajte u nastavku. Pa komercijalu uglavnom. A Vasko Žabata ili nešto tako? Ne, to mi se gadi iskreno kad vidim katastrofu. A reci mi koja pesma trenutno ide? Trenutno, Gazda Paja Nightlife. Slušam svašta. Šta je to svašta? Pa slušam Z++ poslednje vreme, Butch Cassidy i tako, taj neka spika. A ti? Ja slušam stranu muziku, Eminem, otprilike, i to je to u principu, ništa više. A neka određena pesma koju vrtite na repeat ovih dana? Pa, ljeto već je gotovo. Beautiful od Eminema. Ne, stvarno sam užalostan, kao ovih dana si me pitao, tako da ne slušam, zaista. Hip-hop. Neka određena pesma. Kendrick Lamar, J. Cole, 50 Cent, to sve najbolje. Ovih dana K-pop. A trenutno šta slušaš? Tošeta, pratim te. Pa šta, sve slušam. I ja sam iz Makedonije, ali slušam i makedonsku i srpsku muziku. A imaš neku određenu pesmu koju voliš? Pa evo, bili smo mi pre dve nedelje sa mojim prijateljima tu na ovo Belgrade Music Week. Crni Cerak smo slušali najviše, jesno. A dva bona? Da, i dva bona. Uf, pa ovu modernu muziku, Varelje i tako to, Henny i slično. A jel imaš određenu pesmu koju vrtiš? Pa pazi, zovite doktore, ono, House Slum i tako to. Trenutno ništa. Trenutno? Pa ne znam. Bukvalno slušam šta je u trendingu. I to je to. Jel imaš neku određenu pesmu ili? Ne. Bukvalno ne, to je to. Pa krenuo sam više malo da slušam ono što je popularno s klincima trenutno, da ne kažem gas. Znači, kako se zove, Zera, valjda. Breskvicine stare pesme, ove novije su mi onako. Ali inače slušam više ono strani rock i tako to. A možda izvojiš jednu pesmu koju slušaš ovih dana baš stalno? Da, na primer, kako se zove ono... Bogi Batina, da, pa je dobro. E, slušam upravo sad nešto čuo, ne znam, ja novo, Barabar, prvi put čujem pesmu, ali izašlo mi sad na Deezeru i ono, cool je jako stvar, tako da, to je trenutno što. Šta slušamo? Crni Cerak. Neka određena pesma ili? CC3.